Jeste ljudi, ovo je još jedan video dana. Danas sam htjela vam pokažem sve moje stvari što ja imam i sve te niđe opet. Idem da ih uzmem sve. Ja ovdje radim na videu. Da. Nećeš se mi postaviti? Ovako. Ne sedi na stolici. Kako sam? Čekaj, samo moram da vam kažem. Ovo sam ja. Evo. Niklaš. Hvala. Nije u redu da stoji guza. Tako lepa kurica. Evo ja ove Jordanke. Ja sam samo crvene. Sigurno ću ja igrati bravo. Došao je novi update. Sad da vidite koga sam dobila. Ovo skuđa brda. Obavest. Ja sam čekaj kamera. Video skroz. Imam Nike. Nike Shibidi Van Dijk. Imamo te Jordanke. Dobro. I imamo te Srbiju džakom. Kao da vidite da nisu fake. Ajde čud. Ajde. To je to ljudi.